Prva tačka dnevnog reda je bio plan razvoja grada Pirota. Zaista jedan takav dokument mora da postoje kao plan koji će regulisati aktivnosti gradske uprave u narednom vremenskom periodu od 7 godina. Međutim, izrada ovog plana je po nama jako problematična. Mere koje su predložene u tom planu nisu vremenski oročene i mislimo da prioriteti u realizaciji tih mera nisu jasno stavljeni. Obzirom na to koliko je energije i koliko je novca uloženo u izradu tog plana, morao bi da bude mnogo, mnogo kvalitetno. Ovako neke stvari su jako, jako paušalno date i mislim da taj plan će tek morati da se razrađuje da bi se neki ciljevi iz njega postavili. Mi smo glasali za neke stvari koje smo smatrali da su dobre, a za veliku većinu stvari smo glasali da bi to rađe naprotiv. Oko realizacije budžeta smatramo da se velika sredstva prenose iz godine u godinu i da su građani uskraćeni za mnoge usluge i dobra koji taj novac nosi. Dakle, to je odgovornost je po meni i po grupi građana najbolji za Pirot na gradonačelniku koji je bio dužan da aktivira sve one učesnike koji troše budžetska sredstva da budu dinamični i da ta sredstva budu utrošena u skladu sa potrebama građana. Ono što je došlo iz medija pre dan ili dva je da će biti smanjeni budžeti lokalne samouprava. Ja nisam razumio do kraja, ali mi se čini da će to biti linearno za sve gradove i za sve opštine u Srbiji. Po nama je to nedopustivo. Dakle, ukoliko Republika ima problema sa budžetom, ne može da ih rešava preko leđa građana u lokalnim samoupravama. Dakle, grupa građana najbolje za Pirot se zalaže za veću autonomiju lokalnih samouprava i za veću decentralizaciju. Smatramo da je ovo jedna od mera koja će dovesti do veće centralizacije